Da, Beograd i Kosovo, Beograd i Kosovo, kakva su to dva stvari, dva sveta izgleda, koja su se našla na istoj teritoriji. Jel, u stvari nisu dva sveta, nego je jedan, samo što se jedan podvojio od drugog. Jer evo u ovom Kulovgradu živimo, ko sunce sjaš, jel, večni grad je naš, i onda ništa ne osjećamo, interesuju nas samo brige, jer brige su najveće brige koje postoje, jer su naše brige, ali te naše brige nisu naše opšte brige, nego su naše partikularne, pojedinačne brige, brigice, koje stalno nas podsjećaju da kao nešto se za još nešto borimo u životu i za neki uspeh, za neki novac, za neku sreću, za neki mir, za nešto, I onda se naravno pitamo što to ne dolazi, a ne dolazi zato što ne može da dođe. Što bi rekli, on je bi došao, ali ne može. On bi, a ona ne zna. Ona ne zna, on ne može. Jedino klince, jedino ovi koji imaju do 25 godina, 30 najviše, jedino oni su u stanju da vide ovu realnost bolje nego što vide ovi okolni, gulamferi. Pa Boga mi je celo stanovništvo, jel? Koji ovo više manje ovo ili onak zabludi, jer kad god priđemo pojedinačnom čoveku, mi iza njega nađemo jedno već uveliko onako okoštalo mišljenje nekakvog pravca, nekakvog smisla, nekakve ideje, ideologije, ili već čega što njegovu dušu pohodi. I onda shvatimo da koliko god ljudi bili različiti i koliko god pričali o tome, svako od nas je različit, jer u stvari su razlike, što bi kolega Hegel rekao, je one razlike koje nisu nikakve razlike, to jest, ako čovek nije veran, nije važno da li je završio fakultet ili nije, ako čovek nije veran, nije važno da li ima plavu ili crnu kosu, ako čovek nije veran ničemu, onda nije važno da li se rodio bogat ili siromašan, u stvari i nije važno, jel, kad su već ljudi takvi, jel, i tako dalje. Jedino što moramo da se brbočkamo u tom njihovom, u toj njihovoj povraćki, jel, onoliko koliko nas okružuju, jel, sad zavisi od toga, jel. Neki su počeli da uživaju u tome, što više pokvarenosti, to više uživanja, Ja sam svinja, ja sam svinja, ja sam svinja, i zaista, te svinje koje varaju svakoga, te svinje koje nisu iskreni prema sebi, te svinje koje nisu poštene pre svega prema sebi, te svinje koje ne raspoznaju svoj sobstveni interes, te svinje, a što vređamo svinje, jel? Bolje da vređamo ljude, ako već vređamo nekog, doista. Ti ljudi koji sad, sve ovo bismo mogli da ponovimo o tim ljudima koji se guše u nemoralu, da damo neku eufemističku ili akademsku formu, ali zaista u velikim govnarijama se ljudi valjaju i onda još pričaju posle toga o poštenju, pravdi ili ne znam čemu, uglavnom se opravdavaju. Izgleda da se duša kriminalca raširila kao opšta duša. Znate, to je kad silnika bahatoga uhvatimo i onda ga uhvatimo za gušu, a on počne da vam priča odmah kako ga je tata maltretirao i šta mu je sve radio i kako je on sve samo u životu bio ložan po toga što ga je tata maltretirao i tako dalje. Tako i ovde, ne radi se samo o krimosima, već i o polukrimosima, o tako reći običnim gnjidama koje se kreću po preduzećima, rade, bore se, glavinjaju za taj svoj opstanak i za taj svoj opstanak spremi se da uradi sve. Evo recimo Analajna Berbok. Šta kaže, kad su joj našli gole slike. I znate, ja nisam imala para u tom trenutku i morala sam da se slikam gola, jel? Analajna Berbok daje primer čitavom stanovništvu. Sjetimo se svih onih koji su otišli da se skidaju i da dižu noge, kada ovde nije bilo para ili kad mnogi od nas nisu imali para. Ko sve od nas je postao peder, ko je sve od nas, pošto to je isplativo, jel? Ko je sve od nas postala prostitutka, što je razumno isplativo, jel?
A koji su ostali tu nemi i nisu uradili ništa, nisu previše ni osudili ove koji su uradili takve stvari, niti su se izlagali, nego su naprosto ćutali ovaj, hajde da prodamo sve zato što nemamo para. I tako razume svaki pripadnik srpske opozicije. Nije bitno kako se zove što sam ja gnjida, važno je da ja kao gnjida preživim, jel? I šta te čini bitnim da preživiš stoka jedna, osim što si organska celina, je bio. Ne, doista, kako se zove. Beograd je u odnosu na Srbiju drugačije u toliko što je u Beogradu sve daleko. Jel? Oni gledaju kao i iz Njujorka. Kao i ostali, ne samo po Americi, nego i po Evropi. Znate, to su oni što kažu Moskva, London i ostalo. Znači, svuda se u stvari imitira Njujork. Mislim, imperija je jedna, budimo realni. Jel? I onda životne gnjide koje se ni za što ne sekiraju oko svog životnog puta dođu i kažu jao, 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 vidite, pa ti u stvari banditi su dobri ljudi. Banditi su dobri ljudi, lopovi su dobri ljudi, lopovi su u stvari ne toliko dobri koliko su sposobni ljudi. Tako da biti vlast ili biti lopov, to je jedno te isto u stvari izgleda. I to odgovara mišljeno Karla Šmita, jel? Najveći Hitlerovog pravnika. Kaže on, Italijani su jedni pravi građani. Znaju da je država sklop lopova, prevaranata i varalica. Doista. Mogli bismo da im dodamo i ubice, ali... Eto. To bi bio nekakav kvadrilop, jebiga, koji bi opisivao u stvari šta znači biti unutar političkog spektra u nekoj zemlji ili šire, jel? Doista. Međutim, ono što je tragično u čitavoj situaciji, to je da privatna psiha, ova koja nije političar, ova koji nije heroj, ova koji je avanturista možda, ovaj koji je, da kažemo, najobičnije bezveznjak koji, eto, hoće da ima mišljenje o ovome ili onome, oni koji možda neće da se interesuje ni za šta. I tome slično. Da. Nisu različiti od onih na koje upiru prstom. Oni upiru prstom, gledaj ga lopov, gledaj ga ovaj, gledaj ga onaj, gledaj ga... A zapravo, već uveliko je određen Stockholmski sindrom. Oni već uveliko one koje formalno kao kritikuju, kao lopove, kao bahatlije, kao bandu, kao dripce i ostalo, razumiješ, da im se potajno dive, jer bi se sami tako ponašali, samo kad bi smeli, kad bi mogli. Pa to je u stvari, da pogled unutra, kad pogledamo na nas unutra. I zamislite kad pogledamo svi pojedinačno u nas unutra, kakva je ta slika, I zamislite kad bismo sabrali sve ono što dobijemo, kad bismo svi zajedno pogledali unutra i onda to nekako spojili, prespojili i izložili da vidimo kako to izgleda. Ne bi možda bilo toliko razočaravajuće koliko nam se čini. Iako smo gnjide, govna i ostalo, a ima nas usto i malo, bio bi zanimljiv taj kolektivni portret koji bi mogao da se napravi u odnosu na ono što smo zapravo, jel, svako pojedinačno i doista gledamo ovde, neki idu za slobodu Srbije tako što u stvari reše da svoj sobstveni nagon smrti i bezvrednost učine nečim i ole vrednim, te onda bacaju glavu u torbu, potpuno iz besmislenih razloga, ne doprinoseći ništa opštoj stvari, jel. Ima onih koji odu brzo i junački poginu, jer su takvi oduvek bili i takvi su i poginuli, ali ima onih koji su ipak borci, koji će da i da uzmaknu ako treba, ali će naplatiti sve što je do sada bilo. Ima konačno onih koji su izdajnici, jel? Sad sve ove kategorije mogle bi da se mešaju i da se prave socijalni karakteri, jel?
ali najgori od socijalnih karaktera je onaj koji se boji da pogleda u sebe. Taj koji je u stanju da učini u maloj, privatnoj, ličnoj ravni, mnoge gnusobe, kako da kažemo, nepočinstva, uzevši u obzir domen na kome se dešava, dakle, oni koji su zapravo ne bez morala, nego sa rđavim moralom, sa moralom koji govori o tome da nije bitno dobro, nego je bitno samo moje dobro i to onako kako ga ja zamišljam, iako ništa ne znam o mojoj predstavi kao dobro, jer mora biti da organska celina koju je priroda iznedrila, jel, pošto se već brine o jedenju i kenjanju, mora da brine valjda i o sebi, te otuda valjda ume da brine i o svojoj duši i o svom životu i tako dalje. Na svu nesreću to naravno nije istina. Pošto naravno da svi brinu, samo brinu pogrešno i obično ne znaju šta su im ciljevi. To je lažna pretpostavka sve prethodne filozofije da se čovjek posmatra, da se čovjek ponaša prema svom interesu. Vraga. Kad bi se čovjek ponašao prema svom interesu, možda bi to bio i svet sebičnih, ali i interes bi mogao da bude bolje profilisan. A ono što čovjek obično ne zna, to je upravo njegov interes. Evo da, radite kod bogatog gazde. Ili mu se divite. Ako ste muško, vi biste da budete isti kao on. Ako ste žena, vi biste takvog čoveka, jer vi ste žena, ženi treba snažan čovek. Jel da, snažan muškarac koji joj treba da ima novac. Jel da te ona u stvari više voli gazdu nego one s kojima se prije buckava tu i tamo, koji su isti kao oni. Jel? I oni sami, jel, koji su i sami Nikogovići, jel bi ga gotovo da zaista postaju muški tupsoni, jel, na sve strane. Jel? Kao da je svaka pička dobra. Ovo je neka preterana reč. Kao da je svaka pička dobra, da. Pa, skoro da jeste, ali ako su vam mali zahtevi, jel? Ako ne tražite ništa okolo, ono, uz pičku, jel? Ili drugarice, ako ne traže ništa okolo, što kaže, ide čovek i nešto, ide kurac i nešto malo čoveka oko njega. Sjećam se vremena kad sam se i sam tako osjećao. To nije baš nešto čime bi se čovjek ponosio, jel da? A opet došlo je vreme da ono čega bismo trebali da se stidimo, nekako se ispostavlja kao nešto čime se hvalimo. Jel da? Kao što Analena može da kaže da se slikala, jel? Pa valjda zato što se slikala, iz toga proishodi da ona dobra riba. Ovi se ovde grdno lože, kao i obično. Muškarci bez ukusa kažu da je Analena Baerbock dobra riba. Jel? To je tragično skoro. Mislim, ono stvorenje koje je, ne samo da nema glatku kožu, nego ima ona usta kao da su prosečena na licu, te stavlja onaj tamni karmin da bi se videlo da uopšte usta postoje. Ostatak tela koji je sve samo neimpresivan. I onda, samo zato što je neko na poziciji moći, mi mu se divimo, kao što se broj naši politički komentatori dive nam tako Mološu, s kojim zapravo ne bi se trebalo ni spavati, jel? Šta biste mogli da dobijete od toga, jel? To je pa manje od jutarnje rakije, tako da kažemo, jel? Ili eto, popodnevno piće. Onoliko, da, i onda kad se neko takav pojavi na svetskoj sceni, onda se vidi koliko je ostatak nizak. Koliko ostatak zapravo su iste te prostitutke koje je Annalena Baerbock, samo ih niko ne zna, a i muškarci, boga mi, jel, što pederčići, što crnogorski velikani s malim udovima, ali sa najdužom butinom, i ostalo bez želje. I opet, naravno, svi u sebi podvojeni u odnosu na ono što hoće javno i u odnosu na ono što hoće zaista, zapravo, jel? Ono što zaista zapravo svi hoće, to je nešto vremenom skromno, jel?
i uvek se ispostavi kao nešto skromno, tek neki se od toga odlikuju materijalnim bogatstvom. Više ne govorimo o onima koji su se obogatili na duhovni način, to zapravo za sve nas realiste izgleda, jel, realiste. To su nekad zvalo pesimisti, ili da kažemo nihilist, koji mislimo da su ovi tamo koji su bogati srećni, kao da nisu gledali serije, a stalno ih gledaju. Pa od dinastije na ovamo vidimo da su bogati nesrećni. Najmanje, jel? Još je u vreme Niče, a Niče se posmeva onima koji misle da su bogati nesrećni. Bogati nisu možda nesrećni od siromašnih, ali nisu ni srećni. Drug Niče je samo hteo da se posmehne tom odvratnom plepsu kome se i mi danas evo smemo, koji zapravo nikako da uzme stvar u svoje ruke, nego se predaje, ja sam slav. Onda odu u nekoj crkvu, ovi monasi im kažu, čovek je slab, ja, onda oni kažu, ok, ja sam slab. Ja sam slab, to znači ja mogu da pokleknem bilo kada, jel? I sve na što mogu da me uvate, ja sam slab, jel? Naprosto, svi su slabi, jer čovjek je to slab. Niko od dotičnih monaha do ovih da kaže, čekaj, mislim, vidi šta ja radim, mislim, ja sam nešto, ja sam svoj život posvetio Bogu, ti ne moraš. Ali posveti ga nečemu što je dobro, jel? Punim srcem i uradi to, jel? Nemoj da radiš loše stvari samo. Izbegavaj da radiš loše stvari. Pokaj si za loše stvari koje si uradio. Ne. U suluju trci nojeva. Nemaju nojevi vremena da se pokaju. Eto, tek tako negde ostave jaja koje se pretvore u neke male nojčiće koji sami posle počnu da jure besmisleno. U savremenom svetu samo je sve brže. U savremenom svetu ima dva ili tri nova pronalaska, prste i dan danas smo opčinjeni internetom, koji upravo pogoduje našoj bednoj, maloj i niskoj ljudskosti, jel, koja je tu da se sakrije, da ti pokaže, pošalje zlu poruku, da te ne gledajući te u oči kaže najgore stvari i da i uopšte, doista, ne samo sam telefon kao telefon, nego pogotovo ovaj mobilni, mislim. On je čini jači od čoveka, mislim, i šta će? Ljudi se približavaju tome, ništa bolje nego ove naše društvene mreže, jel? Da razgovaramo s istim ratnim govnima kakvi smo, jel? I s njima da planiramo kako ćemo da kakimo istu nošu, i to zajedno, na primjer. Okrajcima dupeta. Da, doista, izgleda iz ovog čovjeka koji govori, veliko razočaranje sledi. Ali nije to sasvim baš tako. Pre bi se reklo da je na mesto razočaranja u stvari protest protiv toga što čovjek ne želi da iskoristi svoje mogućnosti. Nego onda ostaje nedorečen na svakom iskušenju, on se povinuje svom nekakvom prethodnom karakteru i nigde zapravo ne stremi dalje. Iako čak i karakter, iako se uzme da je formiran na silu kao što jeste, pa je taj karakter bi trebao da bude nekako, a jeste u stvari, njegov nemir uvijek govori o tome da treba nešto učiniti, da treba nešto menjati. Nemir karaktera nije tek tako slučajan, je ono. Ali ne, mnogo je lakše to ne raditi. To je mirno nemirna svakodnevica svakodnevnih, oko malih ciljeva, oko ciljeva koji čak i ne znače ništa drugo, naročito. Oko ciljeva koji su samo usmereni protiv nekoga, o ciljevima, da, doista one stoke o kojoj je Niče govorio, jel? Ljudske stoke, o tim socijalistima, komunistima, onima koji nemaju osjećaj da budu elita, jel? Nego vole da budu među govnima, da se mešaju sa njima, jel?
A čekaj, možda je to u stvari mnogo zanimljivije nego biti elita. Da, kako je norveški kompozitor sastavio, kaže, simfonija za običnog čoveka, jel? Da li običan čovjek uopšte zaslužuje simfoniju, ako ga ne možemo izdvojiti, zamislite, da uzmemo recimo Magdalenu Markagić. Magdalena Markagić svakako nosi psihofizičko jedinstvo, pre svega fizičko, onda, budući da je odrasla u ljudskom rodu, Magdalena je sopstvena ličnost, ona ima jedinstvo samosvesti, da kažemo. Ili bi tako rekao Kant, jel? I onda, naravno, Magdalena je potpuno uverena, budući da su joj ostali pokazali tako da to, pošto je ona jedno i nema druge Magdalene osim nje, ona zapravo ne stiže nikada do onog zaključka do kojeg je došao pisac Cveća zla, kad kaže, gle, gle, gle. Pa ja sam nešto potpuno posebno i shvatajući da sam nešto potpuno posebno, ja shvatam da sam nešto potpuno isto, jer je svaki od ljudi nešto potpuno posebno. I onda se ideologija zaoštrava, to jest onaj koji je nešto sasvim posebno pojedinačno počinje da misli da oni koji nisu on zapravo i ne postoje, time ruši uopšte ideju pluraliteta i pokazuje se kao kriminalna ličnost, jer kriminalne ličnosti ruše ideju pluraliteta, jel? Oni u stvari sužavaju društvo na one kojima oni smeju da otimaju, kradu ili da ih ubijaju, ali neće da se toga, dakle, m. Da zaključimo. U ovom prekrasnom savremenom svetu, u kome su još jedno značajne opšte društvene kretanja, ne bi bilo loše kada bismo nešto učinili i sami za sebe. Pa čak i ako nam se to čini da to nije sasvim jednostavno, lako, ili da će trajati, ili da smo napokon zadovoljni svojom smrdljivom ličnošću.